Jovana Jeremić neće više raditi na Pinku, voditeljka je potvrdila kada će se razići sa Mitrovićima. Jovana Jeremić, zaštitno lice Pink televizije, za dva dana putuje u Sjedinjen američke države kako bi izveštavala sa predsjedničkih izbora gde se za funkciju bore Donald Trump i Kamala Harris. Njene pripreme traju već neko vreme, a Jeremić je izuzetno posvećena časovima engleskog jezika kao i detaljima koje će ju koristiti kada se nađe u Trumpovom štabu. U pola u četvrtak imam let i idem za Ameriku. Biću u štabu Donalda Trumpa. Sebi sam danas poželjela sam samo jedno, da osvojim ceo svet. Sve sam do sad ostvarila, rekla je Jovana na nedavnoj proslavi 34. rođendana. Za Jeremićevo predstavlja ovo ostvarenje sna, ali kada je u pitanju ružičasta televizija, nju smatra domom. Upravo na proslavi je priznala koja je jedina situacija kada bi ona napustila Željka i Milicu Mitrović. Da li će Dragan 2026. godine da se preseli sa mnom u Ameriku? Videćemo. Ko živ, ko mrtav. To mi je želja da se preselim tad. Privlači me život tamo i to mi je suđeno. Mislim da ću biti prisutnija i moćnija još više kada odem nego što sam bila kada sam ovde. Do kraja života ću biti na Pink televiziji i sve ostalo može da bude samo dodatno. Pink nikada neću ostaviti, jedino ako me oteraju, rekla je Jovana Jeremić pred kamerama pre par dana.